Pozdrav, dobrodošli u još jednu recenziju parfema na kanalu, a ovoga puta radimo recenziju čak 4 parfema. Tako da će ovaj video vjerojatno biti malo duži od uobičajene recenzije. U pitanju su parfemi od kuće Cosmetics Lab. Cosmetics Lab je inače, tako reći, domaća parfumska kuća, dakle oni prave parfeme u Srbiji. I ako ste vidjeli, vjerojatno vam je iskočila kartica Includes Paid Promotion, to je zato što je Cosmetics Lab mene kontaktirao i ponudi mi da mi pošalju neke njihove parfeme, da ja testiram i dam moje mišljenje. Imajte na umu da oni nisu tražili da ja snimim video njihovim parfemima, samo ste da mi pošalju. Međutim, svakako i dalje mislim samo činjenica da su mi poslali besplatno spada u kategoriju sponzorisanih videa, tako sam zato i stavio Includes Paid Promotion. A svakako, pošto su mi se veoma svideli, mislio sam, to smatrao sam da treba ipak da podelim moje utiske sa vama, jer su ovo, ukratko rečeno, jako dobri parfemi, a ući ću naravno i detalje zašto. Dakle, danas radimo recenziju 4 njihova parfema. I kako sam ja mislio da podelim ovu recenziju. Dakle, prvo ćemo pričati o notama svih parfema, kao njihovoj ceni. Poslije ćemo reći o trajnosti projekciji, zato što su manje više isti za sva 4 parfeme, onda ćemo pričati pojedinačno po parfemima, kako oni zapravo mirišu i recimo za koje godišnje doba bih ja preporučio. I na kraju videa ćemo uraditi jedno poklanjanje, dakle poklonit ćemo 3 od 4 parfema. Zašto ne sva 4? Pa jedan parfem sam već prodao jer se svidjelo jednoj osobi, tako da sam već poklonio parfem. Koje 3 parfema poklanjam i koji su uslovi da biste osvojili ovaj parfem, naravno odgledajte ovaj video do kraja i vidjet ćete sve to vrlo jednostavno. Tako da, hajde da počnemo od prvog parfema. Prvi parfem koji sam im tražio je parfem Šešir i ruža. Šešir i ruža ima gornju notu pomoranđe, lavande i bergamota, srednju notu korijandera, đumbira, geranijuma i ruže i bazne note pačulija, vetivera, mošusa i opet ruže. Inače, ovaj parfem košta 1380 dinara, odnosno oko $14 za 54 ml. Sljedeći parfem je njihov najnoviji parfem, ukoliko se ne varam, to je Nemir. Gornje note Nemira su bergamot, crna ribizla, pomoranđa i limun. Srednje note su pačuli, magnolija i ruža, a bazne note čine kedar, koža, sandalovina i amber. A ovaj parfem će vas koštati 950 dinara za 34 ml. Treći parfem je parfem Freedom. Gornje note ovog parfema su pomoranđa i bambus, srednje note su lotos, zeleni čaj i ribizla, a bazne note čine cvet pomoranđe, gajak i mošus, a ovaj parfem je 1100 dinara, odnosno oko $11 za 34 ml. I na kraju imamo parfem Night Blue. Gornje note ovog parfema čine jasmin, bergamot, korijander, jabuka i cvet naranđe. Srednje note čine morske note, breskva, biber, jasmin i cimet, a bazne note čine kedar, amber, vanila i sandalovina. I ovo je najskuplji parfem od ova 4, košta 2400 dinara, odnosno oko $24 za 54 ml. Znači, sva 4 parfema koje sam naveo su EDP, odnosno Eau de Parfum koncentracije. Jako lepi parfemi, jako cool. Freedom je ženski parfem, a ostala 3 su muški parfemi. Što se tiče trajnosti projekcije ovih parfema, na muškim parfemima trajnost je manje više ista, 8+ sati. Zašto kažem 8+ sati? Pa, zato što sam parfeme nanosio pre nego što odem na posao i 8 sati kasnije, kad se vratim kući, oni se i dalje osjećaju. Tako da, fantastična trajnost što se mene tiče. Freedom je malo kraći. Freedom traje recimo 6-7 sati, međutim to je i dalje svakako jako lepa trajnost. Što se tiče projekcije, ona je već malo skromnija. Dakle, kod svih parfema je trajnost dobra projekcija oko pola sata, 45 minuta, dakle projekcija do metar. Posle toga se definitivno stišavaju parfemi i postaju bliže koži, odnosno ti takozvani skin scents. Hajde da se osvrnemo i na pakovanje. Dakle, sva 4 parfema po mom mišljenju imaju jako lepa pakovanja. Iskreno iznenadio sam se kad su mi stigli parfemi, nisam očekivao da će dođu i u kutiji. Svaka kutija nekako njihovim dizajnom prikazuje otprilike u kom smeru zapravo treba i da miriše parfem. I sva 4 parfema, kao što možete vidite, su u staklenoj bočici sa plastičnim čepom. Međutim, ne bih vam preporučio baš da uhvatite parfem za čep, jer ispašće vam parfem jednostavno, zar ne? Mi sva 4 parfema imaju srebrni sprejer. Sprejer je slabijeg ranga, da se ne lažemo, negde otprilike kao u Versace Blue Jeans parfemima. Međutim, opet, s obzirom na cenu, ja mislim da je to sasvim okej. Najlepša bočica mi je definitivno bočica od Night Blue parfema. Inače, Night Blue parfem je također neko ograničeno izdanje. Video sam na snimcima da Night Blue, kad izašao, imao
ograničenje na 270 parfema i vi biste dobili broj, koji je vaš broj parfema, međutim, od tih 270, međutim, na ovoj bočici koju ja imam nema tog broja, pa ja sad ne znam da li je ovo i dalje limited edition, odnosno ograničena serija ili nije, ali svakako jako lep parfem, a baš zbog toga, hajde prvo da počnemo upravo od Night Blue parfema. Jako lep miris, od ova 4 parfema, ovo mi je broj 2 parfem zapravo. Parfem za proleće i jesen i za letnje noći, što se mene tiče. Mislim da ovaj parfem malo previše sladak da se nosi preko dana leti, ali opet nedovoljno sladak da izdrži hladne dane zime. Miris ovog parfema u suštini slatko-voćkasti. Dakle, u otvaranju definitivno najjači za moj nos su jabuka i cvet naranđe, što mu daje taj voćkast miris na otvaranju. Kasnije, kako se parfem razvija, izlazi u prvi plan breskva i cimet, što je jako zanimljiva kombinacija. Nisam očekivao da breskva i cimet mogu tako lepo da mirišu zajedno i to mi se veoma sviđa. I kasnije, kad dolazimo malo i do te baze, tu je ta kremasta sandalovina sa slatkom vanilom. Jako lep miris. Definitivno parfem za izlaske. Ovo je, kad izlazite sa devojkom, fantastičan parfem. A i taman, pošto je tako bliže koži, ipak je malo intimniji parfem, ako ima smisla, dakle, nije tako glasan i jak, pa da svi mogu da vas osete na 2-3 metra oko vas. Jako jedan lep, elegantan parfem, definitivno jako dobar za izlaske, toplo preporučujem. Ajde da pričamo sad o Nemiru. Dakle, kao što sam rekao, već Nemir je njihov najnoviji parfem, barem od trenutka snimanja ovog videa. I na osnovu nota parfema vi biste pomislili da ovaj parfem miriše kao Mancera Cedrat Boise. Međutim, za moj nos to baš i nije slučaj. Možda ima nekih blagih sličnosti, ali ipak ovo je neki svoj fazon skroz. Dakle, opet parfem za topla godišnja doba. Ovaj parfem definitivno preporučujem da se nosi toko leti i recimo na proleće. Možda neke toplije dane, jeseni eventualno bi izdržao, ali ova neće preživjeti zimu, nema šanse. Na otvaranju je lepa kombinacija citrusa, definitivno. Dakle, te citrusne note na otvaranju su najdominantnije. Kako se parfem razvija, te cvetne note dolaze od izražaja i to mu daje malo sapunast miris, nekako miriše čisto i sapunasto, što je meni jako cool. I kad dođe ta baza od izražaja, tu dolaze te drvenaste note zajedno sa notom kože. Međutim, nota kože nije jaka nota kože, jako se blago osjeća, meni su lično jače te drvenaste note. Sve u svemu jedan jako lep, jako lep letnji parfem. I ja bih ovaj parfem preporučio ako idete na putovanje negde i ne znate koji parfem da nosite, a po to će budete nekako pristupačan. Ovaj parfem je solidna količina, jako lepo miriše i u krajnjoj liniji, ako ga slučajno zaboravite ili izgubite, nije neka velika šteta, ali ipak pričamo o 950 dinara, znači ispod $10 za parfem. Jako cool parfem, definitivno super za tople dane. Ajde sad pričamo o ženskom parfemu, dakle pričamo o parfemu Freedom od Ivane Dudić. I jedina stvar koju sam naveo za ovaj parfem u moj podsjetnik je pomoranđa. Dakle, ovaj parfem ima tako lepu notu pomoranđe, jako osvežavajući, bukvalno kao da mirišete ceđeni sok od pomoranđe, što je za mene jedan veliki plus. Ovo je savršen letnji parfem za žene, ako uzmemo u obzir cenu za koju se prodaje, naravno. Kao što sam rekao, Tranist je malo slabiji od prethodnih parfema muških, ali mislim da je to sasvim okej. Pomoranđa i samo pomoranđa i ove ostale note mu daju malo dopunjuju taj miris, ali definitivno pomoranđa se osjeća kroz trajanje celog parfema najviše i apsolutno preporučujem. Dakle, prosto ne mogu presno da ga mirišem kako lepo miriše ova pomoranđa u parfemu, fantastičan letnji parfem, ali ovo je definitivno baš letnji parfem, ne bi ovo nosio nijedno drugo godišnje doba, eventualno tople dane proleća. I poslednji parfem koji nemam kod sebe, to je Šešir i ruže, jer sam ga poklonio već. Ovo je moj omiljeni parfem od ove 4, da budem iskren. Miriše jako staromodno, ljudi ga nisu voleli, kad sam ja dao ljudima da probaju, obično ga nisu baš voleli. Baš zato što je miriše staromodno, čak sam čuo jedan komentar da miriše kao rakija, ne znam kako smo došli do toga. Na otvaranju za mene Šešir i ruže definitivno
ima tu dominantnu notu lavande sa tim citrusima, odnosno bergamotom i poranđom koje podržavaju, ali lavanda definitivno. I posle dolazi i ta ruža do izražaja i ruža traje opet kroz trajanje celog parfema. Dakle, ovo je nekako klasičan fužer, to je nije klasičan fužer, pardon. Na otvaranje je potiče na fužer parfem, ali posle definitivno prerasta u te orijentalne mirise, jer u bazi takođe pačuli i vetiver zajedno sa tom ružom daje jako zanimljivu mirisnu kompoziciju, definitivno malo staromodniju, ali meni se lično veoma sviđa i zato je ovo za mene broj 1 parfem od ove 4. Tako da iskreno razmišljam i da naručim još jednom taj parfem da bi imao i u svojoj kolekciji. Tako da, otprilike, ja bih stavio Šešir i ruža broj 1, Night Blue broj 2. Stavit ćemo Nemir broj 3, Freedom broj 4, ali Freedom je broj 4 samo zato što je ženski parfem, realno. Možda bi mogao da napravim sledeći video sa Cosmetics Labom ako je zainteresovan za saradnju, ili bi mogao čak i sam da kupim ako nisu. Par njihovih još ženskih parfema da testiram, jer ako je Freedom ovako lep, mogu zamisliti kakvi su i ostali parfeme njih. Tako da hvala puno Cosmetics Labu na ovim parfemima. Pre svega jako mi znači ova podrška i želeo bi i ja da se odužim vama gledalcima, jer zbog toga što vi mene pratite i podržavate, upravo sam došao u mogućnost da mi Cosmetics Lab pošalje ove parfeme. Tako da hoću da poklonim ove parfeme vama, dakle poklanjam Nemir, Freedom i Night Blue, pošto sam Šešir ružu, opet kažem, već poklonio. I kako možete da ostavite ove parfeme? To je vrlo jednostavno. Kao i uvek, dakle, potrebno je samo da ostavite like na ovom videu, da se pretplatite na moj kanal i da ostavite u komentaru koji parfem želite da vam poklonim. Međutim, jako bitno, pošto sam primetio u prošlom poklonu kad sam napravio, morate da navedete konkretno šta želite. Dakle, da li hoćete Night Blue, Nemir ili Freedom. Ako napišete samo ženski parfem, muški parfem, zanemarit ću vaš komentar ako budete izvučeni. Dakle, ako ne napišete konkretno koji parfem želite, niste u mogućnosti da osvojite jednostavno. I kako ćemo da radimo? Dakle, imamo nedelju dana, sledeće nedelje ću uraditi izvlačenje, naravno nasumično. I pobednik će imati 48 sati da mi se javi da bi mogao pošaljem parfem. Naravno, ovo je otvoreno za sve, ne samo za ljudi iz Srbije. I opet, poštarina je o moj trošak, dakle ja šaljem ovaj parfem i ne morate ništa da platite. Možete mi se javiti na Instagram, odnosno na e-mail ako nemate Instagram, da mi vas koji izvučem, da mi dokažete da ste to vide, vaš kanal, da ste mi pretplaćeni i ja vam šaljem ove parfeme koje ste osvojili. Tako da, srećno svima i hvala vam puno na podršci, hvala puno Cosmetics Labu što mi posluje parfeme. U globalu, apsolutno preporučujem svaki od ovih, cena im je fantastična, odnos cena kvalitet je neverovatan, ne možete pogrešiti ni s jednim od ovih parfema, samo obratite pažnju, Šešir i ruže je ipak malo staromodniji, tako da ako volite staromodnije parfeme, preporučujem vam, ako ipak volite ove novije, na fazon Dior Sauvage-a, Aventusa, neće vam se svidjeti Šešir i ruža. I to je bilo to. Ako vam se svidio ovaj video, kako ostavite jedan like, ako se nije svidio, ostavite dislike i napišite u komentaru zašto, mada se to nikad nije desilo sad. Pretplatite se na kanal ako se vidite neki budući video sa atom ili parfemima. Poklanjanje ovih parfema je sledeće nedelje, tako da ostavite komentar ako hoćete ostavite neki od ovih parfema i navedite konkretno koji, a mi se vidimo u sledećem videu. Pozdrav!